Mirko, čuješ Mirko, tu nema krivice. Za mene ti si i dalje moj drug. Za sve nas, za sve. Možda, ali za Nadu ne mogu biti. Nisam, nije moj otac. U bradu ću te poljubiti, pope. Liturgiju ću da platim. Ne moraš je čitati. Samo mi se zakuni da je tako. Zakuni se u ono što ti je najmilije. Crkve mi ove, zvona mi ovi. Joj, blago nama.